Ah, što je lepo selo. Da vam pričam. U jednom selu, kraj reke Gruže, gde struja sija meli struže, a mašine žanju i kose, a koke na dan po tri put nose. U selu, gde se bikovi tove, i neću da kažem kako se zove, gde ljudi čokote i šljive muzu, i buču pijani po kukuruzu. A sunce vazdan razgoni krda, preko livada, reka i brda. Eh, u tom selu, usred tog sela, u kući pred kojom kruška zrela, stalno po nekog gosta ima, življaše jedan dečači sima. S njim behu samo otac i mati, posteri, dobri i bogati, pune magaze, puni podrumi, belo stado pase po šumi. Mama Jela i tata Marko vole svog Simu ko sunce jarko. A Sima, moram da kažem, Sima je malo više razmažen. I tako, nekako, vrag bi ga znao, kao da je sa Marsa pao. Jaše krave, dubi u viru i voli jednu tršavu miru. Al, više od svega, Sima voli tortu sa ocem. Ma šta da vam pričam, vidjet ćete sami. Čuvam ovce kraj kutića i čekam da bane sića. Oko mene trava vene i bube se s cvećem ljube. Ljubičica voli svica, na tirbulku mirišnicu. A ja volim bolickam Simu siću sinišicu. Ju! Siniša Crniša! Mirjana Leptirjana! Ja, Siniša Crniša, pa poplaši mi ovce! Mirjana Leptirjana, tako je došlo se. Joj, Siniša Nemirko, baš si Leptirjana. Joj, Mirjana Nemirjana, baš si Leptirjana. Ma ko će već s tobom da se nadluđuje? Šta ti to plateš? Ako smem znati. Smeš? Zašto ne smeš? Čarape tati. Blago tom tati, ko tako vredne. E, a da isplate mi tebi jedna. Ma ne, ja više volim da idem bus. Ma da, dižeš prašinu i čačkaš nos. To je mnogo punovići. Nego, hteo sam da ti dam nešto, ali sad ne dam, sad ću da dam Slavici. A već se duriš, a ja se šalim. Čeprkaj brale dok ti krv lije. Moj prst, čačka, moj nos i tačka. Gledaš da te čobrknem po toj tvojoj glavici, da ti 100 zvezda oko nje sine. Dela, samo pipni. Pipnuo sam te, evo, šta ćeš? Moj brat je da znaš šta me ne lipi! Ne, bojim se ja dok mi prati. Što si sila? Čiki još jedan put. Da, znaš da jesem i da smo mi dva. Siniša, nemoj da se pipkaš. Mirjana, nemoj da se čik. E, baš hoću, čik. E, baš ja, pip. U redu, ume mi ja, gili. Umari to prija. Gili. Ja, bar, sve mi nešto mili. Siniša, nemoj se gicaš. Mirjana, nemoj se gulicaš. Govoriš da ćeš da daš Slavici. Ma kakvoj Slavici, ču po glavici. Tebi sam doneo zvonce od zlata, da ga staviš u miću po vrata. Jaj, što je slatko. Ali stvarno zlatno? Od pravog zlata, kaže moj tata, 105 karata. Ih, sićo, bok te! Pa daću ti za njega pola torte! A kad? Pa nekad, smiri se meno. A, ne lipši magače dok stigne seno. A vidiš da je već vreme užine? Aj, zdravo! Evo moje družine! Mi smo družina divlje vaške! E, ali ste svi stavili značke? Jesmo! Dobro je.
A su vam pri ruci praćke? Jesu! Dobre, dobre. A gde su? Tu su! A ja nisam mogu da nađem svoju. Dobro, nemoj da se dogodi da neko ne može slučajno da mi pogodi. Vrapca u metu, čelu na cvetu i svaku drugu metu na svetu. Neće! A kad se kreće? Sad odmah, pozdrav na levo! Do ravne duže! Do ravne bačke! Nama, bene, svi na glavačke! Juriš na dvorac, krlove kruške! Krleće nekom da smrsi konce. Jo, što mi žao što nisam muško. Ljubičica, voli svica. Ti bulku, mirišnicu. A ja sam, volim, volim, volicka, sir, sića, snažica. Dobro jutro, Srbijo. Vesti počinjemo vremenskom prognozom. Temperatura vazduha je 25 stepeni, a vazdušni pritisak kao da nešto ne pritiska. Vetar ćerlija ovog sjajnog prolećnog jutra. Potoci mirno žubore u svojim koritima. Hronični bolesnici misle da su zdravi. Ovo je ono divno doba kada smo kao deca brali zeleno voće. Divno je biti danas u Srbiji. Ne dajte da vam ništa pokvari ovo jutro. A sada uživajte u muzici. Dobro jutro, Šumadio, Livadica i Adio, maglo plava i prolaze. Cijelo stado i čovječe. Ah, što volim ova mirna jutra. Dobro jutro. O, zdravo, Mila. Što si tako poranila? Ni ne pitajte. Što? Sedi malo. Gde ti ono ne valjalo? Ne valjalo? A ko to, Mila? Sima! Šta si se izbečila? Ne pitam valjda za svetu salu. Sinoć mi razbio detet u glavu. Zar opet? Opet? Ovo je strašno. Jao, baš je neko nestašno. Pa jel mu mnogo? Nego šta je? Skočila čvaruga ku gušće jaje. Jadno. Plače li? Jok, nego peva. A što ga zadeva? A šta veli Steva? Prebiće ga, kaže, ku džukc. Privimo malko crnoga lukca. Ma kakvog lukca? Jutro su zoru, odvide ga Stevan doktoru. Ako, još bolje. Šta su ti deca? Zaigraju se i pukne peca. Moram i zato da dajem novac. Kako dete? To je zlikovac. Ako se ovo još jednom desi, Stevan će živog da ga obesi. Bravo, Marko. Zdravo, Marko. O, zdravo, Tozo. Onaj tvoj opet razbi moj prozor. Ma nije, valjda. Jes, Bog me, vidio ga moj malinića. Pope se veli s praćkom na stog i pršte prozor u stopa. Baš u sto? Ma i više, to je bre strašno. I sve se prosulo u nacvem. U nacvem, e jeste neko nestašno. Nestašno, a moj prozor, a moj brašno. Ule ti njemu malo te pričiće neko da pale. Dobro jutro, Samo. O, zdravo dano. Otkud ti ovo tako rano? Slušaj, da kažeš ono tu bresku, da mi više ne dira bresku. Kakvu bresku? Šta ti to reče? To što se čuli svako veče, a još zelena, a obruješ pola. Primo lakiću bez dajte ovo vode. Smiri se, Dano. O, ljudi, što bar ne čekne da prirudi? Jedan će mi u šake pasti. Mogu je trbuk da upropasti. Ja mislim da mnogo više pažnje okreće na slatkiše. To je tačno, moj bi se Sima udavio u slatkišima. Prija koliko? Otkud je banom u našu terapanu? Dođu da vidim tebe i Jelu. Pričam i pričat ću po celome selu. Ona mi vaše šuga.
golo prase, stipilo tortu sa terase. Prase? S terase. Ma zar moj sima? A jel ti bila koko s arasima? Ja šta, nije valjda s peskom. Prvo me je zviznu u glavu breskom. Iju! Blesko za mojom breskom! Samo znamo, prase prođim u kući, kad ono vaše prase odnese tortu sa terase. E, jako, hvala baš mi će. Šta si ti tražila s tortom na terasi? Bože, Marko, a jel ti se bila koko bar dobro umutila? Ja šta, 2 sata bučkala cica. Još dete plače, a ona loše pašče. To mu je najdraža poslastica. Da li pače i gunj za pače? Nama to uopšte nije u sorti, a on bi živeo samo na torti. Gde je? Gde je sunce mu žarko? Ko? Ko? Šta? Sima. Tu je. Čuj, Marko. Tako mi je ovog današnje taca, onaj tvoj još išao vranca. Moj sima. Postoji frizer. Mogu je prste da mu odgrize. E, lažiš, Miko, laž me mnogo. Ma gde bi to mi sima mogao? Da reče ovna ili jačinu, nego konja konjetačinu. Polje, klasa mi još dete. Klinac. Mamino sunce. Da, tu mi dinac. Ko se ruga, potrskiju ga. A ti si, Miko, pravi razljivko. Nisam Marko, sunce mi Jarko. Ima mi svedoka, obavnjaka. Privezu ga lepo za šljivu, što ću mu rep grivu. To si ima nije. Ne panjkaj, dete. Jeste, jeste. Žiš! Šta, kao hoćete, kao da će da ste muček, sebi za ručak. Ti si muček. I to ću rana. Peči, inovatora i očerpana. Mila. Da. Koko, Marko, da nemojte se vređati tako. Jelo, daj metlu da izbriši ovo džubre koristit kući iz dvorišta. Sred te buke, ženske i muške, brod sunca stade u plavoj luci i na lisnatoj katarci kruške stvori se sima s pračkom u ruci. Drži, prži, drži, prži, ne mogu više da izdržim. Gnjaviše mi kevu i ćačka, što me sad zasube pračka. E, prvo ću onog Miljka krmeljivka. A, joj, moja ruka! Pa onu kokušu, to rokušu. Jo, moja noga! Drskaj duka oko stoga! Drskaj! Ne mogu si! A njima ćale nije po volji što sam rođen i što sam bolje od čička, zrička, piljka i šiljka i što imaš naslednika. To jest, tako mi svetoga Mijeta, to je istina istincijeta. Moj mudrac, moja zubrica Luča, mogao bi majici da bude Uča. Ma kakav Uča, daj da se ruča. Gladan sam, Niko, ko neki pučak. Hoću, sine. Odmah, Simo. Čekni da ti postavimo. Evo jedno pirlence. Za našeg sinca vetropirca. Za naše detence vetropirence. Ja ću šiju krilance s jačićem i batačić kara batačićem. Uzmi nož, Marko, pa mi seci. Hoću, hoću. Još je vruće. A evo i tortice. Ma nemoguće. Tu je i vince. I vince, toči. Mamino sunce. Tatine oči. Što je ovaj život kraća kad u ruci držiš batak.
Što volim piliće kad dođu kociće. Što da kidaš svoje živce kad u čaši peva vince? I kada ti strpezice torta nudi ljubko lice. Kale mi te sorte i bučkajte torte! Probudi se, Srbija. Iz porodilišta javljaju da je prolećno sunce prvi put ugledalo 12 beba, 6 devojčica i 6 dečaka. Izgleda da danas naša varoš za dlaku, bolje reći za cucvu, pobeđuje u bici za život. Potrudimo se da se plač beba u našim selima i varošima čuje i u narednom veku. Ja stalno smišljam i sve se mislim i premišljam. Lepite se, lepinice, siniši za nepca. Spavaj, simo, spavaj. A sutra ćavaj, opet svi da kidišu na moga sinišu. On mi je nežan još, on mi je kao broš. Ma on mi je lakom na lepinje sa kajmakom. I sve te misli u glavi zgrcem, pa ih zagledam, pa ih prevrcem. O, pa, vozi rogozi, šta li ti znači ta zavac lama? Znam ja šta znači, a značiš i ti. Moramo ga što preženiti. Koga? Simu! Budi Bog s tobom da se čovek prekrsti nogom. Svadba će biti čim saziv oće, a ti se krsti čime god hoćeš. Priveži ti to za rep kučetu. Ma jesi li ti bio u podrumčetu? Niti sam bio, niti sam pio. Da ženiš dete, Bog te ubio. Da ženi, i to tako reći sutra, da sam ja bio veci. E, bio si mlad i vetropirast. Bio si srećan koliko si težan. Si vikali lepa ko vila. Pa jes, imao sam za sve dronjima tačno 57 kila. Zavala sam te ja malo red dobro. Ti? Ja lično. E pa zato ja i vičem dožem ono terište. Celo selo na njega kuka. Neka se mane ti krestašuka. Pa, to jeste. No treba znati. Da li će Sima na to pristati? Sima! Svim da se kladim i tu vola! Jao, sunce, mamino Jarko! A koju ćemo devojku, Marko? Ima ovde u našem kraju 100 devojaka zudaju. Ima, ima. I svaku znamo. Ali ima malo da probiramo. Ko? Dobru, poštenu i lepog stasa. Ko je? Tako im šeću klasa, buljo kovaca za svadbu kolje. Pa... Zar nije bolje da s mlado more, no da od zore razbija glave i prozore? Ima bre jelo, celo selo da ponapijemo vinom i vrućom i da nam tri danca tabane glanca svatovsko kolo pred našom kućom. Rešili smo sine Simo da te malko... Oženimo. Koga dožite, mene? Pa ako, ako. Pristaješ? Pa pristajem. A šta to, kako? Lako, pesma svirka pir momče. Da vešemo ti jedno devojče. Biće bar 100 torti na piru. E, onda oću. Ali, je li za miru? Mama, jok.
Mira i još mala sine, numeni dobiše sline. Samo ti slušaj mamu i tatu i dovešćemo ti pravu pravcatu nevestu. Da vidiš ko vila ne bije. E, neću, neću, a tu tebi. Simo, Simo, pa nemoj ti tako. Mire, mala. I crni Marko, grešit ćemo se od dete Skote. Mira još ne zna ni da pravi torte. Ne zna? Ko ne zna? Pa ja bre, ne mogu više da pučkam šneje. Ej, nisam jeo torte od juče. Dovešćemo ti curu kao luče, da vidiš rumena kao bulka u licu, a ruke snažne, bele i vešte, pa kad okopa bučkalicu, ono sve prozori na kući trešte. To bi bila prava divota, svaki svakcati danak po torta. Ima tu gore u prikaluke... Tri devojčeta. Ko tri jabuke. Koje? Ko tako mi klasa pšenice, sve tri su kao tri medanice. Oni gaje pčele i jedu i piju samo mlad med i čaj. Imam bre da je gledaš i da se kupaš ko u vodi. Fraj! Sad sam obro zeleno voće. Ovde se nešto ozbiljno mučka. Ma nek dovedu koju god će, samo da dobro torte mučka. Pa dobro, pristajem. Pristaješ? Ali ima svaki dan da mi pravi po jednu tortu. Sunce, mamino Jarko, je li ti sad srce na mestu, Marko? Jeste jelo, lučenice belo. Ima klasa mi, celo selo, da ponapijemo vinom i vrućom. I da nam tri danca, tabane glanca, svatovsko kolo pred našom kućom. Mira, a šta mi vredi mira bez torte?
svi da hrade zamut. Pa ne prave si tortu od blaka. Sreja moja, ono ti je kralo od kod je na zemlju palo. Nije, valjda crna dugo. Ja stavim. Neće još dugo. Žene, je li istina svega vam da ćete ga žene? Nego šta? Judalcu šašavi. Kupi jaj ako čuma decu. Nadate li se vi gostima? Nadamo, nadamo. I bog te mazo šta ga cveće ovde. Jel to naš Zetić? A da ti uberem jedan Zetić? Hoćeš li šeboj? Imamo cvića za pola sela. Daj mu jedan grozdje srbene. I plavi smo. Dosta je žene! Ne sojka šta si se splela. Zovi ovaj narod. Zbunih se pusta, a nisi mi ti Luko bez... Svetog ti save, skini već jedno to sito zvoli. Jo, pazi, stvarno se zgori. Izvoli, prile, sedite, daj ta se vodi meda žena. Da znate samo što nam je meda, da ga sećaš, a ne rukavno. Ajde, prvo ti prima, tako da je neću. Vali, oću, ne brini za to. Oho, ala si žuti, ko zlato? Pa on priliku sve ovo smaza. Dosta je ćale, treba i meni. Ko se od nas dvojice ženi? Srce moje razbojite se. Imamo meda puno korito. Možemo svakog dana njega da te kljukamo ko ću rao. Pa dobro, ja više volim to, malo sad. Kad nema kiše, volim čikati. Ti iz vode? Ja ću malo da budem. Dobro kažu. Za torte ti je moja nata što kažu majstvo. Daj, dedi Sojka! One čašice. Da se mi kućnemo i gućnemo. Zdrav mi budi Marko, dobro mi došao. Od Boga zdravlje je bolje ti našo. Uf, dobra rakica. Posle meda, mali kaplica. Ko mele? Ja nam sve ide redom. Kako si prošao leto sa medom? Ove sezone nije baš bilo. Bagri mi cveto prilično kasno, a lopi na cigulačmenu 500 kila. Vidi ga. Nemo ga. O, što je momče. Mogu iz mesta da ga preskočim? Tako, znam je da je vama krivo što su tata i mama odlučili mene da dadu. E, to je da znaš, imat će mladu. Pa jeste Dasa, kao Pužić. Što će to da bude mužić? Ima sveću tropar, što ćete da budete fan. Čutite, čuće. Ne boj se, neće, izgleda da mnogo voli cveće. Kad viri torte ima da zime. Kaži mu da obriše slinu. Kakva pleća, pa hod, pa struk. Kako da odoli takvim čarima? Možeš da ga okačiš kuk, pa da ga nosiš po vašarima. Da učutite, jezik presekle, kazat ću mami sve što ste rekle. More Luko, ispisit će, batali te pčelarske priče. Nisu mi zato od kuće pošli. Piti ti nas što su mi došli. Samo polako, srkni još Marko. To ćeš ti meni sam kazati, Marko. Uf, dakle da pređe na stvar. Kao što vidiš, ja sam već star. A isto tako i moja jela. Što si ti ženačak tamo sela, valjda se ovo i tebe tiče. Sve jedno. Ljudi, nešto mi gmiže pod samom guš. Sine! Jao, sveti džaba! Pa švaga! Sine! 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 Joj, moje grlo! Me divo! Pije mi srce kao bika. Da ti povuče lika se ovo, sine. Ne, no još dve bubetine. Oće na tortu! Ne, boj se, neće. Ma oće, Liko, gledaj sunca, oće! Ma dobro, Simo, neka buba, smiri se, Marko. Imamo mi sad i preče stvari. I kao što rekao Luko, mi smo već stari. A ti znaš naše imamno stanje. Puna kuća, dobri manje.
Znam, sve si mi rekao, lepo i drago. Daj ruku, tako. Nas dvojica se, hvala Bogu, poznamo od malih nogu. Po Božoj, našoj i njinoj ženi, mi smo danas prijatelji. Srećno bilo. Srećno bilo, čuješ li sine? Čuješ li Simo? A ko je od nas najlepša za vas? Sve tri su popolice, sve tri su vrednici čuvice. Nisu prznice ni maze, iako imaju dobre viraze. Kaži Simo Sokole, kaži koju ćeš reci pred svima. Pa ja bih... onu tamo s orasima. Ko čemu, babo, tučku? Prvi kaže, vreme je ručku. Pore svaka mu reč, vredi zlata. Ovu tortu je pravila nata. A je tako, sojka? S tortu idi, devojka. Kad se neka torta načne, razvedre se, oči plačnju. I svaka se kap na licu pretvori u ljubičicu. Borte se, borte, oko svake torte. Ali ljubav, kada prošeta po tvom srcu kao lasta, sve bih torte sveta dao za dva oka vragolasta. Bućkajte sneg plavi za torte ljubavi! Jao, pa nije valjda, ne odala tortu. Ne, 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 ne
toliku tortu u svom životu nisam vidio. Nego ti da paju što si sam. Poslala me Mira, znaš, da ti pošaljem ovu tortu sa... sa spratom. Nego, šta ti sa spratom svatom? Ma tu, negde svatom i nikom. Ej, ona, utrljali s bratom. Nešto. Jo, Mira, ona, jo, sad ću da se raspim. A tu su naša jaja, ringe, ringe, raja, došlo deda Paja, samo naših jaja. Deda Pajo, pajčence, daj nam po parčence. Ma bešte bre, to smo Mire i ja, to smo ja i ona. Ne sme da se dira, dalje od kopa. Dobro. Već mi zvrmit. Čale! Ajde, Hiro, čale! Evo mene, evo i cure, varaj Čale još jedno bure. U bog te, pa de je nađe? Kažem, ja uvek treba slušati mlađe. A je li ti mala Jarava? Molim. Voliš li ti mog Simu? Volim. A ti Siniša nju? Volim je, bog te, više nego sve to. Deda Pajo, a šta ti kažeš? Ja sam čovek, već ostanio. Ali ako se deca vole, ja im ništa ne bih kvario. A druga će biti lepša i veća i... Kad ćeš da napraviš? Tek kad mi obećaš da više nećeš da praviš puške, ni da lomiš, ni kradeš kruške. Kunem se kevom i čačkom, ja se od danas rastajem sa praćkom. Gde je taj mladoženja? Jao, krle! Došao sam da ti čestitam. Alalo, jara, momče! Ajmo sada svi na to! Thank you.